Nema gde da se vrati, nema porodicu, odrekla ga se, odrekao se od njih. Da. Možda kod Ćaleta može, razumeš? On nema gde, on nema drugove. On kaže, to kaže debeli, da debeli je rekao, ima jednog druga, taj što je potrčko, ono što vozi na motoriću u dostavu. Da, to nisam da kažem. Da, e, to, ali to ne mogu nijedan da kažem, da mu stajem na muku. To je već ono, na muku, bravo, jeste, bravo. On, Miki je mnogo realno. Ona je njemu stvarno sve. I on joj vidi sve. I sve. On je mislio, on je našao ženu do kraja života. I on je mislio da s njemu ovo ne može desiti. On nije tako. Vidu se njene recke. Dobro, nebitno, čuti to. Hoću ti kažem, on je mislio da je našao Luku do kraja života i njemu je tu lepo sa njom. Međutim, izgleda da nije to što je ona želela. Verovatno se ona borila kroz taj brak, sve te 4 godine vukla, ovo, ono, sve to. Nažalost, puklo to baš ovde.